Sve što raste, htelo bi da raste. Neka raste i treba da raste. Sve što cveta, htelo bi da cveta. Neka cveta i treba da cveta. Neka gleda sve što ima oko. Svako krilo nek leti visoko. Leteti, leteti, lepo je leteti. Živeti, živeti, lepo je živeti. Sve što leti, htelo bi da leti. Neka leti i treba da leti. Sve što peva, htelo bi da peva. Neka peva i treba da peva. Neka skače sve što ima nogu. Neka trče svi koji to mogu. Skakati, skakati, lepo je skakati. Živeti. Povrće je vrlo zdravo, ukusno je i odvažno i kada ga deca jedu, povrće se pravi važno. Neka jede ko šta hoće, najbolje je veselo povrće. Neka priča ko šta hoće, najbolje je biti voće. Čim je vreme da se cveta, voće uzbuđeno čeka. Kad procveta, kad zre, svi te žele ko će pre. Bilo da je crvena ili žuta, sasvim obična ili ljuta. Babura, šilja ili feferona, u bašti se ponaša kao medona. 2 puta u toku dana mora da bude okupana, jer je za lepotu njenog ploda tvrde znalci potrebna voda. Krastavac je pravo osveženje, odlično ide u svako pečenje. Crvena sam zdrava ja, svakog dana najslađa. Imam zelenu koru ja sam mala lubenica. Vidi samo što sam lepa kao sožna šarka repa. Ja deci mnogo značim jer postaju od mene jači. Sa mnom se stiče snaga fina jer sam puna vitamina. Voli i moja seka, čak i dedin zeka. Da, ja sam mala šljivica. Mene vole deca sva i vrlo sam zdrava, znaj. Rastem ja na leto, da. Sitan ko jaja svračija, evo i krupno ko glava mačija. Birajte luk po svoje volji. Ona je dobar, ova je bolji. Bez luka ne treba za so sesti, njega treba i u snu jesti. Evo lukova svake sorte, luk je zdravlje, samo izvolite. Ja ananas puno volim, ne mogu da mu odolim. Draži mi je od bilo koje hrane, a u moj stomak puno ananasa može da stane. Krompir mi je uvek omiljena tema, ja ga iz tanjira smažem bez problema. Najlepše smo sveže, ali sok i slatko od nas prave. Jagode smo slasne i posebno zdrave. Sve što raste, htelo bi da raste. Sve što cveta, htelo bi da cveta. Nalazimo se učiteljicom Sonjom Mirković koja će nam reći nešto o projektu Zdravo rastimo. Dobar dan. Dobar dan, hvala što ste ispratili ovu našu malu prezentaciju. Danas smo krenuli sa prezentacijom Zdravo rastimo sa učenicima 3. razreda. Učenici su odgledali malu prezentaciju o zdravoj ishrani, a očekujemo sada naše drugare, učenike 7. razreda da u toku sledeće nedelje prošire znanje koje su danas poneli, nadam se, sa tog časa. Hvala. Trenutno se nalazimo sa učiteljicom Vericom Stanivuh koja će nam reći nešto o projektu Zdravo rastimo. Dobar dan. Dobar dan, devojke. Projekat Zdravo rastimo je jedan lepo zamišljen projekat koji će proći, odnosno edukovat će se svi učenici 3. i 4. razreda.
To je jedna otkočna daska koja će dobro doći za kasniji rast i razvoj naših učenika. Pomoći će im da izbalansiraju svoju ishranu, zato što se u Kaću deca bave sportom i naša škola jeste škola sporta. Zbog toga je jako važno, deco, da se pravilno hranimo, da naši svi obroci budu raznovrsni. Hvala. Zdravo, šta si ti to naučila o zdravoj ishrani? Zdravo, ja sam danas naučila da ne postoji dobra i loša hrana i da nezdravu hranu trebamo jesti umereno. Hvala. Zdravo, da li si zapamtio koji je to najvažniji obrok u toku dana i zašto? Da, najvažniji obrok u toku dana je doručak zato što nam daje energiju za ceo dan. Hvala. Zdravo, šta se tebi najviše svidelo? Zdravo, meni se najviše svidela piramida ishrane. Hvala. Zdravo, šta se tebi najviše svidelo? Zdravo, meni se najviše svidelo predstava sa voćem i povrćem. Hvala.